Pesme za Euroviziju 2026. nemaju smisla. Ili Euroviziju. Pesma Eurovizije je godišnje međunarodno muzičko takmičenje koje organizuje Evropska radiodifužna unija. Znači, cela Evropa ovo organizuje. Ok. EBU. A Srbija svog predstavnika bira kroz nacionalni festival pesma Eurovizija PZE. Ajde sad da gledamo pesme. One million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. Čuo sam odlazi, od tada bol ne prolazi, pod natopljenije suzama, u njima smo ti i ja. Na to se svela naša sudbina, a ja tražim samo drugu nade. Ovo oču, najmo drugo da vidimo. Ja sam taj koji ne gubi pred hladnim očima, kad mi otrovni stevo prosipaš, ja imun sam, dobro te znam. Ovo je sve bilo pre cringe, lupi subscribe, jajč.